E, dečko, zdravo. Zdravo. Ja sam malo pre rekao tvojom drugaru, mi pokušamo da afirmišemo prekograničnu saradnju, imamo to projektno finansiranje sa opštinom i Prčevac je jedno od retkih naselja koje je dobilo ovakav teren. Da. S obzirom i na konfiguraciju, gde ste u brdu i tako dalje, veoma je teško naći neke povoljnije i pogodnije terene. Ovo je očigledno nešto što ste čekali, što vam je potrebno. Tako je, naravno, kako ne, značajno je za naselje. Što se mene lično tiče, korisno je za mlade generacije koje mnogo vremena provodi ispred kompjutera, što naravno nije zdravo. Tako da je dobro da malo izađu ovde sa svojim drugovima, da osete pravo druženje, a ne virtualno preko Sigur. Kompjutera. Naravno, borimo se, nažalost, danas sa narkomanijom, alkoholizmom i ovo je pravo mesto gde mogu ljudi da izađu mladi. Upravo to, ne samo tokom dana, reflektori rade. Da, rade reflektori. Uveče ima. Ima, dolaze iz drugih naselja, što mi se jako sviđa. Jel tako? Skupljaju se tu. Ko ima prednost kad se igra? Pa nema, ispoštujemo naravno goste. Redosled. Kako to ide, da. Kažu da ima gužva, da se ponekad ima čeka. Ima gužva, da, popodne uglavnom. Jel tako? Tako je, da. Jel koristite priliku, eventualno, znam ranije Prčevac imao turnir u malom fudbalu, da ovde to radite? Pa imamo to u planu, sad, nadam se ćemo ovog leta da napravimo neki turnir. Mislim da će da uspe, jer ovde je bio veoma dobar turnir ranije. Ranije, sećam se, da. Ipak ovo pitch teren, lepše je, udobnije za igru i nadam se da ćemo to da uradimo ovog leta. Ovaj se kompleks čuva, to je ono što je jako bitno. Da, mi baš obraćamo pažnju na održavanje, znači igra se isključivo u patikama, u nikakvim kopačkama. Pazimo da kad već imamo ovako lep teren, da ga bar održavamo. Hajde da te pitam, dolaze novi konkursi preko granične saradnje. Šta bi to recimo tebi kao mladom čoveku, odnosno Prčevcu, bilo potrebno za dalje? Šta vam nedostaje? Možda neki prostor za okupljanje? Pa, dobro. Ili jednoga grad je tu blizu? Pa blizu je, ne znam, meni je... Ja sam vrlo zadovoljan ovim. Naravno, fali nam stadion za veliki fudbal, ako mogu tako da kažem. Imamo jedan klub, Spartak, naravno, svi znaju, ali nemamo svoj stadion. Igramo na Ciglani, a to nije... A i Ciglana propala, plus. Tako je, i nije ničiji stadion, nema uslova, nema vode, nema struje. Dobro. I to održavamo koliko možemo i tako. Ovo je pun pogodak. Naravno, kako ne.